Kako se danas obrazuju mladi, znamo i umemo da kažemo da su dosta napredniji od nas, da danas klinci nekako upotrebljavaju sve te moderne tehnologije bez ikakvih problema i da su daleko ispred svojih roditelja, bar u brzini učenja, ali mi ovoga puta govorimo šire o modernom obrazovanju i uopšte o upotrebi različitih tehnologija. Samo u studiju je Marija Milenković kao menadžer Instituta za moderno obrazovanje u ovom gradu. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu. Šta vi kažete, deca naprednija nego ranije generacije ili ne? Svakako da. Odgovor na pitanje je svakako da. E sad je pitanje koliko se mi odrasli snalazimo u tom novom svetu. Ono što je negde misija Instituta za moderno obrazovanje jeste pomoć ljudima da postanu uspešniji. Na svim nivoima. Znači, ne samo mladima da Dakle, ne pronađu samo mladima sebe, da pronađu sebe, tako je, nego nego godine nisu uopšte, problem. tako je, godine naravno nikad nisu problem da učimo i da budemo bolji nego što smo bili. Tako da, Institut za moderno obrazovanje ima tu misiju da unapređuje obrazovni proces, da pruža mogućnosti inovacije kroz Teaching Academy kao jedan odeljak instituta, gde pružamo mogućnost stručnog usavršavanja svih zaposlenih u obrazovnom sistemu. Mislim da je danas više nego ikad potrebno da naš obrazovni sistem onako stane na noge, da dobije jednu vrstu ovakve stručne podrške kakvu mi možemo da pružimo u Institutu za moderno obrazovanje. Ono što je negde naša misija, a svi vaši gledalci, evo premijerno danas će moći da čuju i da vide, odnosno da se prijave za našu konferenciju koja je 3. juna u ulici Cara Dušana 34 u prostorijama našeg instituta. Naravno, prevashodno su pozvani naše kolege iz obrazovnog sistema, znači svi oni koji rade sa mladima, koji podučavaju mlade, ali i oni koji su na bilo kakav način u kontaktu sa edukacijom, sa bilo kojom vrstom edukacije. Tako da su svakako na naš institut pozvani i oni koji se bave edukacijom u oblasti biznisa, team buildinga i svih ostalih grana koje pomažu ljudima da budu uspešniji u svom E poslu. sada, kako je koncipirana konferencija? O čemu će se pričati? O čemu Konferencija je govoriti? Šta naziv učite? konferencije kao i naš institut, moderno obrazovanje. Ono što je cilj same konferencije jeste da se predstave najnovije tehnologije u obrazovnom sistemu. Mi ćemo to moći da prikažemo i da pokažemo, čak i da prosto dozvolimo da se sve naše kolege oprobaju u novim tehnologijama, da damo neke naučne predloge kako koristiti moderne tehnologije u obrazovnom procesu i da predložimo neke nove metode i nove pristupe u samoj edukaciji i obrazovanju. Kao na Ono što primjer je, koje? na primjer, novi pristupi kroz dramu u nastavi. To je nešto što smo mi u prethodnom periodu realizovali kroz naše seminare stručnog usavršavanja za profesore i pokazalo se kao jako uspešno da se kombinuju takve metode. To je nešto što je preko potrebno, posebno profesorima jezika. Takođe dajemo predlog da se jedna takva drama može koristiti u nastavi matematike, recimo, i u drugim predmetima prirodnih nauka. Ono što nam je negde cilj da podsjetimo naše kolege koliko je važna i sveta dužnost biti profesor i biti nastavnik, učitelj ili biti vaspitač i koliko je potrebno znanja i koliko je potrebno da prosto budemo uvek u korak s vremenom i da pratimo najnovije trendove koji nas približavaju tim mladim bićima koji podučavamo. A kažete da vam se jave da dođu? Je li konferencija besplatna ili se održi na Tako je, kod... konferencija je potpuno besplatna, dostupna je na našem sajtu institutedu.rs. Prijava je online, tako da svako ko želi i ko ima potrebe da čuje i da vidi šta je ono što je naša misija i ono što pripremamo u budućnosti i da na način na koji je njemu primeren učestvuje u kreiranju naših budućih sadržaja je svakako dobrodošao. Znači, ovo je poziv negde svim ljudima koji su kreativni, koji mogu da pruže i žele da pruže nešto drugačije i mislim da stvarno institut će biti jedno mesto gde će moći da se spoji nauka i praksa. To je ono što nam je cilj i da donekle i mladim ljudima približimo nauku na jedan drugačiji način. E sad, šta vi kažete, kao neko ko je, kako da kažem, i organizator ove čitave priče, gde smo kada je u pitanju kako da kažem, naš pogled uopšte na obrazovanje i primjena svih tih, da kažemo, tehnologija i uopšte učenja i različitosti koje negde i drugde se primenjuju tako lako, a ovde se teško usvajaju?
Svakako jesmo na nekoj većoj distanci od onog, od one očekivane i one koja bi trebala da bude. Upravo zbog toga su naši programi osposobljavanja u tim nekim IT veštinama, najosnovnijim nekim kursevima, veoma dostupni. I mi svaki put pokušavamo da svaki program koji imamo prilagodimo tako da svaki od naših polaznika, da kažemo, to su uglavnom naši akademci i naše kolege koje rade već u obrazovnom sistemu, da im prosto približimo i olakšamo onaj deo administracije koja im je, da kažem, preko potrebna da bi radili u bilo kakvoj obrazovnoj ustanovi. A s druge strane, poznajući društvene mreže, internet, najnovije savremene tehnologije, upoznajemo se sa svojom decom. I možemo da im budemo bliži. Mi ćemo na ovoj konferenciji pričati o zloupotrebi digitalnih komunikacija, odnosno o mogućnosti da ih koristimo na pravi način i o onoj mogućnosti, onoj drugoj, da kažem, lošijoj strani, kada oni nisu dobre i kada mogu da ugroze pojedinca. Zapravo kako posebno koliko dozirati, biti uključena, a ne biti zavistan. Tako je, tako je. Upravo uvijek recimo, poredimo to sa nekom izrekom da i lek leči, Dok se ne zloupotrebi. Tako je, slično je i sa internet komunikacijom. Još jednom da ponovimo, dakle, 3. jun. 3. jun je subota, tako je. Vaš sajt? institut.edu.rs. Na sajtu su otvorene prijave. Nažalost, broj prijavljenih, odnosno kapacitet je ograničen. Tako da pozivamo sve kolege koje žele. Učesnici i izlagači na ovoj konferenciji su profesori Filozofskog fakulteta u Beogradu, naše kolege sa ostalih visokoškolskih ustanova, imamo gosti iz Subotice i tako. Onako jedna, da kažem, objedinjena Srbija na jednom novom projektu, novom pristupu u stvari za bolje obrazovanje. I za bolji svet, kao što je naš slogan. Da, tako i je. Uopšte, dakle, bolje osjećanje svih nas. Hvala puno, Marija. Jeste, hvala vama. Vremenu.